Mamma, qua c'è mia, non dite. Alza prošao. Ajmo poslati, kažem. Ajde, može. Vi nam sadje ne slušate Balaševića. Naravno. Ne. I like clip, koji to je meni klip? Ja znam. Koji? 24 sata kao žene. Ozbiljno? To mi je to je tvoj, ne, mamin. Aha, mamin, joj, ja kažem moj. Meni je apsolutno od svih najbolji. Balet. Balet. Znala sam. I meni je jedno da mi nisam. Ja, taj je baš obožan. Ja, dobar je taj stvarno. A mi? Joj, Joj, Milena. Joj, Milena. Kada vozite kola, jako je bitno da svaki 2 sata pravite pauzu. Duše, ja sam malo ranije napravio, jer se baš osjećam kada mi treba neko osvježenje, malo dođe sebi. Raspad sistema, kakav je sladoled. Spitite zašto jedem sladoled u januaru, zašto mi se može, samo odrasla osoba, ako žene jedem sladoled u januaru, mogu da jedem sladoled u januaru. Jej, 1 milion subscribera. Uuuu, naš glavni kanal je dostigao 1 milion subscribera. Ja sam bio u fazonu, kao ono broj ko broj, koja je razlika između 1 miliona i 900 hiljada. Ni jedno ni drugo ne mogu da shvatim. Shvatio sam da ta brojka, realno ono broj ko broj, ništa ne predstavlja. SAJK! Pre jedno 100 godina, kad smo mi još bili ovako mali youtuber, znači ono, ne da kažem da niko nije verovao u nas, ali većina ljudi je mislila da mi vjerovatno nećemo biti ovoliko uspješni koliko smo danas uspješni. Jedna od tih osoba, Neizak, znači neće da sad ne pljam moju mamu, moja mama uvijek vjerovala u nas, podržavala nas je, ali i ona nije mogla da vjerovat ćemo biti ovoliko uspješni. Jedna od stvari koja je rekla, inače koji inače govori, neće da bude u klipovima, što je sasvim normalno i ne treba niko bude u klipovima, ako ne želi, međutim rekla je... Mama neće brati kao vjerovat. Na milion? Ekspozujemo mamu. Kao ono u fazonu, aj ostaj me na miru, kad skupite 1 milion subscribera onda ću snimati klip s mama. 1 milion subscribera, face reveal ljudi, a? Je li ko ovo očekivo? Znam da mama nije. Šta je bre bilo? Muđećan na aparatima. Ja i mama pokrećemo Minecraft kanal, snijemo svaki dan gameplayere. Znači idemo do vrha. Serbian je otišao sa scene s Minecraftom uskoro. Ali dotle se pretplatite na ovaj kanal. Da, ljudi, uglavnom, ako niste skontali, idem u žednik. I Disnotor je danas. Ko ne zna šta je Disnotor? Bolje da ne zna, ko zna šta je Disnotor? Drago mi što znate. Znači, menjam ovaj tripod pod hitno, brate. Sama mama, kad smo prešli 1 milion, hoćeš ovaj, ćemo snimat Minecraft zajedno. Da pobedimo Muđu i Ćaleta. Da to ne znam uopšte, znači... Neki problem, bre! Šta? Mešamo ljudi, švarbu lažnu. Koliko minuta moram mešat? 5 minuta konstantno pa poslije postepene po 2,5 minuta. A tvrda ova švagla. Juvala ladna. Če od cijelu noć stalo na minus. Kako nisam napravio neki alat za mešanje? Jesam, dva. Sad nije dosta? Dosta je, realno, pravo si. Milion. Šta kažeš ti striku na to? Došao si sa 1 milion pratilaca ovdje da mešaš tu švarglu. Džaba mi 1 milion pratilaca, opet mešam ladnu švarglu. Samo mi kažem pati koga on meša je sam. Ali ja znam da ti voliš tradiciju, da to poštuješ. Meni je ovo više zanimljivo. Da, da. Znamo da odneseš na posao. Da odneseš na posao i da kažeš, izvolite, ovo je... Ovi iz agencije bi se raspometili. Oni su sve tako... Sam kifla je do ceo život. Ovo je za Žiško ovo. Ovo. Ovo tvoje švagla, sad ću da menjam meso za kobasicu.
Ono nije jako hladno, ali tamo je dovoljno hladno da se meso ne kvari. Pogledajte ljudi ovu mašinu za meso. Naš ujak pravio pre nešto si ja rodio. Još u davnom severu. Kutioniše i dalje cijela familija menja meso svojim. Do you why, do it yourself. Custom made, ali teška brate. Ajmo jedan like što sam svaki put ostavljao kameru dizao po ovo. Sabila ova noga bukti. Moram novi tripod da uzmem. Riš to. Šta? Stigli s fancima? Stigli, ja. U, dobro, izgledaju. Znala ti od početka praviš funky ili... Od samog početka. Otko ti ideja? Kaže, tata, čudo se ponaša ova mašina za mlevenje mesa. Da sam danas, znaš što rekao taj, što nisi napravio mašinu koja sječe meso za kobasicu? Kaže, napravio sam dve. Kaj bi sakio? Da. Oh. Da. Znači smrzao sam se, malo pre sam prao ruke s hladnom vodom, bilo mi je toplo. Ali gotovo mješanje kobasice, koliko kila toliko i minuta, znači ne 120 minuta nego 30 kila kobasice, ne moje kila. Izvinite me ljudi što se moram flexovat. Bruh, iskreno ovo dosta malo kobasica, obično smo uvijek pravili više. Ali eto, ove godine drugačiji plan ostalo nam prošle godine. Čekaj, da idem kobasicu na snimu. Čekaj. Pa, mi ni su napunili. Kašika, ajvara. Što jeste? Napunili, kod je rođendan, bo. Napunili. Ja sam čujem, nisam te reći napunili, nego to reka sti. Dobre, ona skroz, nego... Bravo. Cigan peče. Ne? To mi je omljeno staro, disnatora posle, fajn. Oh my god! Ni znam da sam sobi. Ne! Jeca nova soba reveal. Ne, moj sada! Ove lice i krvne za lice, ovdje su mi korektor puder i ovdje su mi maskara. Kad ću to trebalo na TikToku da snimaš te face reveal? Face reveal. A zasmuni se zašto malo smo otkrili. Ja sam Jeca. Jeca, kako se zove TikTok? Veliki pozdrav. Morate plagati da malo snimaš. Ti imaš pogled na staru Mazdu, jel ona? Uuu, jelly. Šta ti sad radiš kog ja snimim? Ništa posebno. Nemoj tako snimati! Nisam ništa snimao. Pa naranđasta ti je kosa, brate. A to od kobasice, ne od krvi, brate. Kako se mešao pa me svrbi pa se počušem.
Šta ti je? Malo mi nešto namesti kosu, izgledam kao, brate. E, imam gel za kosu. Nemoj kije treba. Pogledaj, nemoješ li po... Inače ovdje... Ne! Ne možeš to, ne možeš taj. Ne možeš taj. Jeco, taj je moj omiljena boja, ovo mi je omiljena boja. Ne! Zatvori usta! Znaš da neko na TikToku rekao? Nešto kao komentariše, lupam. Ova hola mini, brate, previše minijač, ne funkcioniše. Isto je još jedan savjet. Ako uzimate ovaj mali dezodorans, uopšte ne funkcioniše, nemojte ga koristiti. Kako su labelo ispod pazuha? Da? Ne, mogu da te naučim kako se stavlja labelo? 190. Ja to više nikad neću staviti. Pa kako se, nauči me! Oh my god! Imaš ovo... Ako mešam, brate, dva labela... Ne, nego ja ću sebi da pokazam... Neću moći da dođem sebi ako mešam dva labela. Ja sebi... Aka? A to je bilo tako... Ne! Ovo! Hold dobar, kako tvrde. Ne! Kao jaje, brate, kad kuckaš. Svočao sam! Čekaj, ispeglaću s prstom, daj. Ukusno, brate, daj da jedem malo. Dobćeš batina sad, majke. Napišite u komentarima da li sam pretero. Pogledaj, znači duša moja me boli. Da me boli. Imaš šmirglu da ispeglam. Ne, prsto! Ne, nego je ukusna. Coca-Cola labelo? Malo glicneš. Ima ukus kobasice koje sam malo premiješao. Fuj be. Pa sad imam kobasice na labelu. Aj namesti frizuru i našta liče. Ne mogu, nemam gel. Najbolji gel ikada. Ne. Ajde sam prvo donje, ja zbojim. Pa ne, donje ne mogu se ubiju. Čekaj, šta se to dešava sa tim onda? Jelena, stani, stop. Bukom ti mi. Ne znaš se pomeriti. Ko slepim, Jelena. Ne mogu ni ja da treba. Trije su mi zubi. Dobro, pusti. Pusti se sa mnom. Šta radim? Otvori oči, šta žmiriš, bože! Šta se dešao? Jelena, nemoj trepćem, Jelena, nemoj trepćem, Jelena! Ovo su porno filmer. Wow, brate! Kako je dobro! To sam ja, Siki Tutorials. Gledaj gore. Neka dovoljno mi je. Ne, moraš, ne možeš ići jednom u Vijeno. Nemoj, Jelena, se trebam ići u grad, znači... Ajde! I nemoj izaći majkci na oči, iste ove u Vijene. Majk, to je ništa ne vidi bez naočara. Ovo, zamišljam neki horor da ovako muče ljude, zašto se osjećam toliko nelagodno. Evo, pogledaj sad. Kako je dobro! Mogu ste joj maskaru? Ne, znači, apsolutno ne. Apsolutno ne. Trepni. Jako si lijep, brate. Ovo je sve skoro mi se ptica posrla oko, brate. Alo, brate, stebuješ me u oko, jesi normalno. Pogledaj sad. Pogrešno oko. Znači, jedno. Kako je dobro! Znaš da nekad je uvijek ima ove obrve? A ne, to ti drugo oko. Wow, kako imaš lijep balk. Izgledam kako ne ispavala narkomanka, tako je. Nemoj mi češat obrve, jedna! Čekaj. Pusti. Ovo, kad sam ja pristaš ti mene šminkat, a? Jece, ima pegice. Ja volim jecine pegice, ona ima sve pegice. Prelepo izgledam, ostavim na miru. Obrve su tvoje, mogu ti jednom čupat obrve? Nikad mi niješ čupat obrve. Moje obrve su mi zaštitni znak. Nisam iščupala. Pokla si mi cijelo čelo, brad. Ljepavice. Eto, iščupala sam ti jedno. Možda se fokusirati.